Ja sam Stefan Mladenović, diplomirani glumac, iz Niša sam, rođen sam 17.7.1991. godine, završio sam fakultet na Fakultetu umetnosti u Prištini, odsek dramski, to jest gluma, završio osnovne studije i master studije i trenutno se bavim autorskim filmom. Ja sam trenutno najponosniji na svoj poslednji rad, što je ujedno i moj prvi rad, da tako kažem, a to je moj debitanski film Quiero decirte na španskom jeziku, koji govori o LGBT zajednici i o coming out, zapravo o izlasku iz ormara, žargonski rečeno. I smatram to svojim najvećim uspehom zato što me je odveo u grad u koji sam, o kome ja maštam od svoje 12. godine. Pa sam onom malom Stefanu, 12-godišnjaku, ispunio san, a to je da odem u Madrid. I to sam otišao kao najlepšim povodom, zar ne? Mislim, na filmski festival gde je film bio i uvršten u zvaničnu selekciju. I eto, otišao sam u grad u kome živi i stvara moj, jedan od mojih omiljenih reditelja, to je Pedro Almodovar. Moj autorski film je bio prikazan, ja se iskreno, mislim da je to 12 internacionalnih selekcija. Ja sam bio u Dubrovniku, bio sam u Rumuniji, u Klužu, bio sam u Tuzli. Sada je najnovija selekcija trenutno u Clevelandu, u Ohaju, na filmskom festivalu Kinodrome. Tako da, eto, možda ovde mi za USA, nadam se. Ali za sada sam presrećen i sa ovim selekcijama, pa se nadam da će se uskoro desiti još neko u Španiji. Sedao sam pre svega kod kuće, naravno, bez posla, jer u ovoj zemlji, kada se završi fakultet, mladi ljudi sede kod kuće i šta sada? I ja nisam od ljudi koji će sedeti i pitati se šta sada, već od uvek sam, kao i mali, sam preuzimao stvar u svoje ruke. Pa sam samim tim, čitajući dosta na španskom, ja sam odlučio da dve spisateljice, čije sam novele čitao, pitao ih da mi daju autorska prava, dobio ih i pitao prijatelja svog iz Niša, koji ima studijsku opremu, to jest filmsku, da mi pomogne da mi snimimo film. On je obe ručke prihvatio, bez ikakve financijske nadoknade. I to je ispalo super. Mislim, drago mi je da su ljudi širom sveta, kako i žiri na festivalima, tako i publika. Film je vrlo dočekan ljupko, ako mogu tako da kažem. Meni je film doneo zaista bezbroj poznanstava. U smislu, upoznao sam puno reditelja, puno producenata. Čak eto i kad sam bio u Madridu, to je jedno od najdivnijih iskustava, u smislu da su reditelji bili zaprepašćeni, ali u pozitivnom smislu, oni su mislili da ja lažem da sam iz Srbije. Jer je moj španski akcenat bio skoro pa identičan. Tako da, eto, možda će se desiti i neka saradnja u budućnosti sa nekim od reditelja iz Španije. I želim da kažem da, kao što se zove sam film, želim da ti kažem, da je sve moguće i da sve ono što radite, a da nemate financijskih nadoknada, da možete da uspete i da će to kasnije doneti nešto mnogo važnije od samih para. Ja moram priznati da za svoj prvi film ja nisam dobio, nisam čuo ni jedan negativan komentar. Postoje ljudi da i u publici, mislim i od kolega, da se sigurno nekome film nije dopao, a da mi to nije rekao. I to je meni za poštovanje. U smislu da ono što pravim u umetnosti tu da se kritikuje, ali ne može svima sve da se svidi, jer kada bi se svima sve svidjeli, onda ne bi to bilo zanimljivo. Tako da ja ne obraćam pažnju na to šta ljudi govore, zato što me zaista ne interesuje, već samo mi je bitno da svoju tu buntovničko-kreativnu energiju usmerim na pravi način i svoje neke zamisli, ideje pretvorim u delo koje će da živi. Svoje teme za filmove ja već, s obzirom na ovaj novi,
na Louis Leco, seksualnom zlostavljanju nad decom, ja sam uzeo iz svoje, kako da kažem, iz svojih, pošto je u filmu igram 7 likova i svaki osob ima nešto moje. Ja neću reći ko je jedan od njih ja, iako ima jedan lik u filmu koji se takođe zove Stefan, ali sam, na primjer, tu temu uzeo čega se ja to najviše plašim. Ili za sledeći film čega bih ja najviše volao da se igram, čega, šta me čini najsrećnijim i tada. Tako da iz nekih svojih traganja i ono što ja želim i čega se plašim, izvlačim temu. Ima ih dosta. Dosta, ali na prvo mesto ću uvek stavljati svoju porodicu, majku, oca i brata, jer da nije bilo njih i njihovih, kako bih rekao, ludih napora da podrže svo ovo moje, da uslovno kažem, ludilo rečeno. Mislim, hvalim što su trpeli i izdržali moje studiranje i sve moje ideje u kojima me podržavaju dan danas. Uspeh je relativna stvar, ali je za mene sreća. Pod jedan, hrabrost, pod dva, vera u sebe i pod tri, ajde neka bude ponovo vera u sebe. Moj moto, možemo da ga napravimo u jednu priču koja zvuči ovako. To je da nekako, ja sam vrlo, umem da budem vrlo infantilan i dalje sam ja u srednjoj školi kada sam bio, ja sam bio u UMS školi za talente jer sam sve mislio da je to neki glamur i nešto. I onda sam počeo da vodim, bio sam novinar na Koperniku s televiziji, ali sam, nikad nisam odustajao od onoga što sam želeo, a to je da budem glumac, zahvaljujući glumici Barbari Mori, zbog koje sam ja i naučio španski jezik, koja je imala ekspanziju u Srbiji 2004. godine sa svojom telenovelom Rubi. Pa sam ja, nekako eto, moj moto je da se nikada nisam stideo onoga što volim, tako i danas da volim da slušam Lady Gagu, da idem na njene koncerte, slušam džez. Mislim, mnogi ljudi se ustručavaju da kažu, jer sam imao situacije gde sediš sa nekim na kafi i onda ti on kaže, kako ti možeš da voliš Barbaru, mora ti treba da budeš ozbiljan glumac. Ja ne mislim da je ona odlična glumica, ali to je neko čija meni energija jako prija i ko mi daje inspiraciju da stvaram dalje. Ja bih jako voleo da nastavim da se bavim autorskim filmom, zato što smatram da će to u budućnosti biti možda i najkvalitetnija umetnost. To mislim zato što autorski film, kada postajete autor, onda niste samo glumac, već ste i reditelj, i scenarista, i producent, i taj autorski film mora da ide odavde. Jer kada ide iz srca, a ne iz mozga, onda ljudi baš to prepoznaju i imate taj predivan feedback. Tako da nadam se da ću eto sa svojim novim filmom koji pripremam da snimam u septembru, koji se zove Louis Lek, nije tvoja krivica, takođe će biti na španskom i bavi se seksualnim zlostavljanjem nad decom. Tako da nadam se da će moj film da pomogne kako mališanima koji su imali to traumatsko, da kažem, suočavanje, a tako bih isto voleo da pomogne i starim ljudima koji su imali to traumatsko iskustvo da podele sa svetom, jer o tome ne treba ćutati. Moja poruka za sve mlade ljude koji žele da se bave ne samo umetnošću, nego onim što žele,
kakva gotova profesija bila, da zaista se ne obraća pažnja na ono što ti drugi kažu, u smislu ne možeš ili to ti je mlako ili nemoj tamo, nema para. Mislim da je stvarno nebitno jer je u suštini bitna ta sreća. Ako sam ja srećan tako što pravim te autorske filmove i imam podršku, bitno imati i podršku, ali pre svega veru u sebe. Tako da neka veruju u sebe i samo napravi.